Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Danas sam došla da posetim pijacu u tržnom centru Novi Beograd. Naravno, maska je tu zato što je ova pijaca zatvorenog tipa. I hajde zajedno da se uverimo šta ova pijaca nudi. Kada dođemo na ovu divnu pijacu, ova je pijaca multifunkcionalna, zatvorenog tipa, tako da i kada je hladno napolju, vama je ovde malo toplije. Ako nije toplije, onda bar ne duva vetar i ne pada ništa. Moje veliko poštovanje, odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Pa, ja sam prodavačica, ovo je radnja, Violeta i Darko. Bavi se proizvodnjom kora, znači domaće kore. Kore za pitu, kore za kolače. Kore za pitu, za gibanicu, koje se ručno rade, nisu mašinske, nego se razvlače po onim velikim... Imamo ovde na komad da kupimo. Da, može da na meru, znači nije ono striktno pola kilograma, može koliko želite. Imamo domaća rezanca, lazanju, kore od Heljde, to isto njihov proizvod. Jesu te kore popularne? Jeste, kore od Heljde. Jeste. I imamo čuvene mlince. I čuvene mlince sa jajima i bez jaja. Aha, znači imamo posnu varijantu i posnu mrsnu. Posnu i mrsnu varijantu. Sad ide post. Tako je. Kako se jaja prodaju? Mi vidimo kod vas jaja klasirana. Jeste. Dakle, od 12 dinara, 13, 15 i 16. Koja je razlika u tim jajima? I koja su najkvalitetnije? Pa znate šta, ja sam, na primjer, jutros dobila sveža jaja. Sva ova jaja sam dobila. I ljudi pretežno kupuju najviše ova od 13 dinara. Najviše od 13 dinara. Inače, zato što su srednja, onako. Srednja, nisu ni velika, ni mala, nekako najviše se opredeljuju za ta jaja od 13 dinara. A da li se ona kupuju u postu ili ipak imate nekako malo stagnaciju u proizvodnji i u prodaji? Pa znate kako, kad je post, onda je manja prodaja jaja. Manja prodaja jaja. Više kupuju kore, jer kore su posne, znači samo so, brašno i voda, i kupuju mlince bez jaja. Bez jaja. Što se tiče vanilica, to sigurno nije posno, jer kako vanilice da napravimo bez masti, je li tako? Jeste, ali ove vanilice trenutno su posne. Aha, imate i posne vanilice. I posne vanilice. Aha, imate i breskvice. Jeste, one nisu posne. One nisu posne. One nisu posne. A što se tiče same pijace, koji ste vi redni broj tezga i kako se vama sviđa na ovoj pijaci? Pa, mogu da ti kažem da pijaca više nije onako prometna kao što je nekad bilo. Ovde je bilo nas mnogo više koji smo prodavali kore. Bilo je tu još jedno, dve, tri tezge koje su nudile kore kao i ja i to. Međutim, oni su otišli. Vi ste ostali. Mi smo ostali, da kažem nekako sad. Imate kvalitet, imate jeste tradiciju. Tako koliko je godina postoji ova firma i koliko godina dolazite na pijacu? Ja trenutno radim kao prodavačica kora 8 godina, a firma postoji 30 godina. Svaka čast. Da, i ima svoje mušterije koje redovno dolaze i vole tu te domaće kore koje se razvlače na starinski način, da kažem. Šta znači to starinski način? Pa, evo da pokažemo gledaocima kako to izgleda na starinski Evo ovako, ovo su srednje kore koje uzimaju za gibanicu. Za gibanicu to je neka srednja varijanta. Da, a šta srednja ide za baklavu? A za baklavu idu tanke kore. Tanke kore, ovo su srednje gibanice. Ovo su srednje, a ovo su tanke kore, evo pokazat ću vam, tanke kore koje kupuju za baklavu, za bundevaru, pitu, od jabuka. I sad je to popularno, i bundevara, to je, i to je, na primer, posna varijanta. Jeste, hoćete jeste da mi kažete jedan lep recept za ove kore i jedan lep recept za gibanicu? Pa, znate kako, evo, na primer, ove kore, možete da kupite 300 grama, ne morate neku veću količinu, da urolate i, znači, kao rolat, i da sečete na kričke debljine 1 cm. Dobijete, znači, kao rolat od po 1 cm. Sve to se umeša
u fil sir, jaja, malo mleka, prašak za pecivo i sve se to izmeša i stavi se u kalup za minjone, onaj kalup sa rupama i nekih 25 do 30 minuta se peče i bude jako lepo. Najlakše i za pojesti i za spremiti. A što se tiče slatkog programa? To je što se, pa, prave baklavu, prave, sad je bila baš sezona bundevare kad se najviše kupovalo, ali tako, prave razne recepte. Nema pravila, dakle nema. Možemo sve sa ovim korama, izuzetne su, nema prelamanja, kako nema. Kupimo, tako je. Jeste. I kada se one prave, kada dolaze sveže na pijacu? Ujutru. Svakog dana? Svakog dana, ja sam od 6:10 ovde, 6:10, a... Do popodne, do koliko? Do 3. Do 3. Znači, svakog dana ovde na pijaci. Yes. To je ono što imamo kod vas na Tezgi. A yes. Da li vi posećujete neke beogradske pijace, neke druge, kada niste ovde na vašoj pijaci? Pa, ja volim ovu pijacu iz tog razloga što sam živela 40 godina u ovom kraju. Svaka čast. I zato vam je ostala ova pijaca jeste, nekako u srcu. Jeste. I volite da dolazite ovde. Ništa. Jeste. Ja moram da vam se zahvalim u ime cele ekipe emisije Ceger, zato što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju, da poželim srećan rad i naravno lepu prodaju. Hvala. Naravno, riba je nešto što takođe možemo naći na pijaci. Dobar dan, moje poštovanje. Na kojim se pijacama možemo naći vašu ribu? Preduzeće Tropic Trade trenutno svoje prodavnice ima na 7 pijaca beogradskih. Možemo da nabrojimo. Naravno. Zemun, Stari Merkator, Blok 45, Banovo Brdo, Kalenić, Banjica, Palilula. I to je to. Mislim da je to sedam. Da je to svih sedam, da. Ja sam brojala u glavi, jeste, to je to sedam. Mi se trenutno nalazimo na multifunkcionalnoj pijaci na Novom Beogradu, u Merkatoru. Koliko je ova pijaca popularna i koliko ste vi kao sami prodavci ovde na ovom mestu, baš na ovom mestu popularni na pijaci? Pa mislim da smo popularni. Ja. Bar, da li ljudi tako, dolaze? Šta najviše kupuju? Pa sve se prodava, sve, uglavnom sveža riba. Sveža riba i pečena riba. Sveža i pečena, imate i tu mogućnost pečenja. Da. Od sveže ribe šta imamo ovde? Sveža pastranka, losos pastranka, šaran, skuša, som, smuđ, losos, brancino, rada, molovi, zubatac. Što se tiče ovako nekih upakovanih riba, to ide manje, je li tako, u konzervi, vi ste ipak neko ko se zalaže za svežinu. Tako je. Ništa, ja moram da vam se zahvalim u ime cele ekipe emisije Ceger što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju i još ćemo malo da snimimo, da vidimo tu vašu ponudu. Hvala vam puno. Hvala vama. Pijaca, tržni centar Novi Beograd ima tradiciju, ima dušo i ima najbolje prodavce. Moje veliko poštovanje. Odakle nam dolazite? Iz Ašanja, iz Srema. Iz Srema, divni proizvodi. Moram da naglasim kao broj jedan proizvod sada na Tezgi, da je bundeva, zato što bundevu imamo još ovoliko i još malo pa nestalo. Zadnje izisaj, još malo. I dosta je dugo i trajala. I vidimo, izuzetna. Koja je ovo sorta? To je, ona se zove božićna pečenka. Božićna pečenka. Upravo tako. To je baš ono kršteno ime. To je kršteno ime. Dobro, pored božićne pečenke, da li imamo još neku? Nemamo ni jednu više. Prodali smo sve i muskatnu i onu standardnu veliku takozvanu domaću. Muskatna ne može toliko da se održi kao... Do nove godine orijentaciono, možda i čak i pre nove godine gledamo da je prodamo jer je tanja kora i strada. Ova ima isto lepu koru, debelu, ali ne strada toliko. Ne strada, da. Ona je se pokazala stvarno kao dugotrajna. Dugotrajna. Dakle, nju imamo do aprila. Pa, otprilike. Dok ne prodam. Dok ne prodate. Mislim da ćete i pre da je prodate, zato što u vreme posta ide više. Šta još imamo na Tezgi? Nema šta nema.
Nema šta nema. Ima salata, rotkvica, cvekla još uvek, prošlogodišnja, krompir, luk. Brašno imamo projno, belo i žuto. Šta se više kupuje, žuto ili belo? Pa belo se više kupuje. Mada ja jedem žuto, meni je žuto slađe. I meni je žuto slađe, ali neki kažu da je žuto samo za živinu, a da se sa belim sprema, pa sad ko voli nek izvoli. Vi imate obe solucije. Koliko košta brašno? 100 dinara. 100 dinara kilogram. I to već 7-8 godina po 100 dinara. Da, znamo da niste uopšte podizali cenu. Što se tiče korone, niste ni u vreme korone podizali cenu. Ne, apsolutno, ništa. Koliko sam počela, evo, na primjer, bundeva je sad u ovo doba 60 dinara kilogram. To je baš jeftino. Ja sam počela u augustu mesecu sa 60. To je baš jeftino. I celu zimu smo je čuvali i sad je prodajem po 60. Inače je sad 100-120 po ostalim pijacama, a što se tiče kiselog kupusa i njega imamo još malo. Imamo. Ali znamo da imate lep kiseli kupus. Koja je cena kupusa? 120. 120. Ni to niste menjali? Nisam menjala. Tako sam počela početkom oktobra i tako do kraja ću tako da... Nemam još mnogo, malo. Koliko još imate? Jednu burencu. Uvek se traži koja glavica više kupusa. Pa, znate, kad dođu u kraje maja, ima li kiselo kupusa, nekom se jede. Jede se. Kome možda se jede, a da ne savija sarmu? Pa, neko traži za salatu, neko traži da pravi podvarak, neko kuva sa rebarcima suvim i... to je lepo. I svežom nekom junetinom i tako dalje. To je meni lepše nego podvarak. Red kiselog kupusa, pa red rebaraca, pa red kiselog kupusa, pa tako dalje. U zemljanom loncu, Zlakuškom. I 5 sati da kršta. Pozdravljamo sve ljude iz Zlakuse koji imaju one lepe lonce, zaštićene geografskim poreklom. Moramo da sačuvamo tu tradiciju i naravno i tradiciju kišeljenja. Recite vi meni, pošto je... Ja planiram svakako sledeće godine da počnem sama da kiselim kupus, jedan lep recept za kišeljenje. Ništa, to je najjednostavnija stvar ukiseliti kupus. Očistite kupus. Ali gde ja prvo da kupim kupus? To mene interesuje, prvo to. I koja sorta? Najbolji kupus za kiseljenje je futoški kupus. Znači futoški. To je onaj mekani, fini kupus. Ja sam ga ove godine imala, to je taj koji smo kiselili. Ništa, očistiš ga, ispresecaš ga ili ga izvrtiš u korenu, složiš u čisto lepo oprano bure, u svaku tu rupicu, ako ne, preseče se na 4 dela malo dublje, pa se onda u to sipa soli. Na 100 kg kupusa, 3 kg soli. Dobro ste mi rekli, to je znači recept. To je recept. A da li mi trebaju neki konzervanci i veštačke boje? Ništa, tamo posto. Šta će nam veštačka boja u domaćem kupusu? Taman posto. A možda stavimo neku cveklu da nam oboji raso? Dobro, može, a može i crveni kupus onaj da se kupi, pa da se on stavi. Može da se stavi poneko zrno kukuruza, ali kad se sve završi pa odozgo, jer kažu bude čvršći. Čvršći kupus. Budu lepše glavice. Da, lepše glavice budu. Održi se lepo. Što se tiče pasulja? To je to. Pasulje još uvek imamo, zadnji su izdisa i pasulja, naš je pasulj, ima trešnjevac, ima ovaj krupni gradištanac. Koji se više kupuje? Beli. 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 Uvek se nekako odluče za beli. Zato što ne znaju ni oni, da li će da kupaju. Deca više vole beli pasulj nego šareni. Naravno, za pasulj imamo sveko. Mada je ovaj jako ukusan, ovaj trešnjevac. Jeste, baš je lepo, onako sladak. I lepo je za kuvanje, nekako bude lepa tekstura. Što se tiče pasulja... Ali od ovog belog se pravi i prebranac. Od tog krupnijeg našeg radištanca. Možda i za kuvanje i za prebranac. Jeste, i za prebranac. Što se tiče pasulja, imate i šargarepu, imate i luk, izuzetni proizvodi. Moram da pohvalim sve vaše proizvode i da pohvalim to što uvek izdvojite vreme za nas i za našu emisiju. Hvala vam puno. Ja sam uvek tu. Hvala lepo. Dođite. Uvek ste to. Ja sam uvek raspoložena za priču. Da, pozovemo gledalce. Ja kad ne dođem na pijacu, onda kažu, niko nije pričao i ne čuje se niko u pijaci, samo Mara. A dobro, šta da radim, takva sam po prirodi. Naravno, tezga broj 89, ko nije bio na pijaci, obavezno da posjeti gospođu Maru. Maro, moram da vam se zahvalim. Divni ste kao i uvek. Divni proizvodi, divni ljudi ovde na pijaci. Vidimo i divna je atmosfera. Imate ptičice, imate golubove. Malo se borite. Sa njima se svađamo, ali sad što da radim. Ko se bije, taj se voli. Naravno, uvek bilo.
Hvala vam puno. I ko se svađa. I ko se svađa. Hvala vam puno. Dobro jutro, dragi moji, dobrodošli u naš zdrav studio. Milijana, dobro jutro. Dobro jutro, Tamara. Morala sam da te povedem juče na gradske pijace i naravno zašto si se ti uhvatila, to je jagoda. Evo ispred Jeste. Mene, plastenička proizvodnja je u pitanju, još nam nije stigla na otvorenom. Šta imaš da nam kažeš o plasteničkoj proizvodnji? Da li poštuješ tu proizvodnju, takvu vrstu proizvodnje i koje benefite imaju jagode? Pa moram da poštujem plasteničku proizvodnju. Mislim da to, ako toga nema, nećemo imati u ovo doba još uvek jagode, jer nema dovoljno sunca na polju, nije dovoljno toplo. Uvek pričam o tome da je dobra i jedna i druga proizvodnja. Jedna ima jedne benefite, druga ima druge benefite. Što se tiče te neke plasteničke, mnogo manje se hemija recimo koristi, pošto povrće i voće nije izloženo tim nekim spoljnim faktorima u toj meri. A što se tiče proizvodnje koja je na polju, naravno ako je povrće iz sezone, ima dovoljno svetlosti na polju, dovoljno sunca, samim tim će imati bolje nutritivne vrijednosti. I imaće više vitamina C. Tako, imaće svega. Generalno, nutritivni sastav je mnogo bolji ukoliko ima dovoljno svetlosti. E sad, jako je teško da objasnimo na koji način možemo da peremo jagode i nekako mnogi ljudi stavljaju samo u vodu. Da li je to dovoljno? Neki ljudi uopšte ne peru jagode, moram ti to priznati, zato što ih mrzi ili zato što prosto u tom trenutku nije dostupno da to urade. Ali sa druge strane, jako je važno prvo skinuti peteljku, zato što generalno oko peteljke ima najviše. Pokaži nam. Evo ga, može ovako, čak može i nožem da se skine i ovaj deo. I onda, naravno, prvo potopiti jagode u rastvor sode, bikarbone i vode. Nakon toga potopiti u rastvor sir ćete, zato što neke hemikalije i neki spoljašnji faktori koji utiču na tu čistoću te jagode, neki su kiseli, neki su bazni. Pa ukoliko želimo da uništimo jedne, koristimo suprotno. To je ono što smo učili iz hemije neutralizacija. Sad, većina ljudi je slaba sa hemijom, ali hemiju generalno dosta koristimo u svakodnevnom životu. Pa ako to znamo, možemo na pravi način da peremo jagode i da budemo svesni koliko je to važno. I nakon toga, nakon što smo uradili to potapanje jagoda, isperemo i pod mlazom vode i onda su spremne. Milijana, to je što se tiče jagode. Znamo da savjetuješ, evo imamo još uvek mandarine, savjetuješ pranje i mandarina i uopšte voće koje imaju koru. E sad, na koji način i da li je pravilno da na isti način peremo i jagode, tačnije voće sa korom i bez kore? Na isti način, potpuno ja predlažem da se pere. Mi smo čak u školi učili da se koriste i neke četkice za pranje tog nekog poroznog voća kao što je recimo mandarina. Premda ja mislim da većina ljudi to neće sigurno uraditi, ali bit će dovoljno da se potope u ta dva rastvora i nakon toga da se isperu. Zbog toga što vi kada ljuštite mandarinu ili bilo koje drugo voće, vi dolazite u kontakt. Taj unutrašnji deo koji jedete dolazi prvo u kontakt sa vašim rukama. Pre toga ste držali tu mandarinu u ruci, samim tim ste kontaminirali unutrašnji deo mandarine. To svo voće, vjerojatno ćete primijetiti da kada ga krenete prati, ima tu neku masnu opnu. A to znači da to voće se premazuje raznoraznim voskovima, zato što na taj način voće čuva vodu u sebi. Da li je vosak kancerogen? Da li imaš te podatke? Nemam te podatke, ne mogu da kažem da je kancerogen, ali znam da na deklaracijama recimo tog nekog uvoznog južnog voća piše da kora nije pogodna za ljudsku upotrebu, nije za jelo. A mi znamo da se i limun i pomoranč često koriste cijeli zbog ukusa recimo nekim kolačima ili dezertima, kako god. Tako da ukoliko želite da koristite limun i pomoranč, jako dobro obratite pažnju na to šta piše na tim deklaracijama. Na pijacama, na onim njihovim osnovnim kutijama možete vidjeti te oznake. A u marketima, mislim, eto još jedan razlog zašto ne treba u marketima kupovati, u marketima to nećete naći.
Naravno, Milijana, dakle možemo bezbedno da konzumiramo jagode, ali i ostalo voće. Hvala ti puno i na ovom savetu. Nema na čemu. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite s program Agrotelevizije. Prijetno! Prijetno!